Najviše staža u seniorskom fudbalu od Zvezdinih mladih nada ima golman Aleksandar Stanković. Ovo je idealna prilika da ga i vi nešto bolje upoznate. Sale, koliko vremena si ti već deo seniorskog fudbala? Pa prve pripreme sam odradio 2015. godine kada je Miodrag Božović došao za trenera i to su mi bile prve pripreme u Sloveniji u Terme Čatežu. Ti sada već imaš dosta iskustva u Zvezdinom prvom timu, iako si jako mlad. Kako se snalaziš u Turskoj? Da li je teško? Pa ovaj deo priprema smo malo spustili ritam, više radimo na nekim taktičnim stvarima. Sjajno se snalazim, ja sam ovde već dugo, odradio sam dosta priprema, tako da nemam nikakve zamerke. Od ove sezone sarađuješ i sa novim trenerom golmanom Dušanom Gašićem. Kako izgleda ta saradnja? Pa Dule je jedan odličan trener, stvarno. Daje nam jako zanimljive treninge. Evo, skoro je ubacio neke treninge sa teniskim lopticama i dosta radimo na nožnoj tehnici, tako da stvarno nemam nikakve zamerke. Dule je odličan trener. A van terena, šta je ono što te Dule savjetuje? Što me Dule savjetuje? Pa stalno pričam sa Duletom i sa starijim golmanima, pošto tu i stariji golmani, i stalno mi daju savjete vezano i za futbal i, da kažem, i za život, tako da imamo svi zajedno jedan sjajan odnos. Šta na terenu najviše učiš od trojice vrlo iskusnih golmana koje Crvena zvezda ima? Pa od svakog mogu da naučim po nešto, svako ima neke svoje, da kažem, najjače stvari i od svakog gledam, što se kaže, da pokupim nešto. Tako da i oni me savjetuju na terenu šta treba ja da ispravim, tako da to mi dosta znači. A šta oni mogu od tebe da nauče? Kažu da imaš dosta autoriteta i da te čak i stari igrači iz defanzivne linije dosta slušaju. Pa mogu i oni od mene po nešto nauče, naravno, uvek može da se nauči nešto, tako da u principu to je to. Kako sarađuješ upravo sa defanzivnom linijom sa kojom si vjerojatno i najčešće u kontaktu na terenu? Pa sarađujemo odlično, družimo se mi i van terena, idemo, tu smo u hotelu, družimo se, odemo nekad zajedno na piće, tu smo svi zajedno, tako da sjajan odnos. Da li ima nekih šala možda na račun tvojih komandi koje zadaješ svojim saigračima? Do sad nije bilo. Također si branio u Zvezdinoj filijali u Grafičaru, sa kim si od naših mladih igrača tamo i kakva je atmosfera? Pa prošle sezone sam bio, tu je bio Stefan Cvetković i Nemanja Stojić. Sad mislim da će se priključiti još 2-3 igrača, ali ne znam tačno ništa, tako da Grafičar je jedan sjajan klub i svakom mladom igraču bi preporučio da ode tamo. Ja mislim da sam ja u Grafičaru naučio dosta toga, jer je odličan klub i odlični ljudi su tamo, dobro se radi, tako da nemam nikakve zamjerke što se tiče Grafičara. Kako vidiš sebe u budućnosti u Crvenoj zvezdi? Da li imaš neki plan? Pa naravno, kao i svi mi igrači ovde, imamo želju da zaigramo na Marakani, to nam je ono najbitnije. Ali ja ne žurim nigde, ja sam golman, mlad sam, za sad mi je najbitnije da imam utakmice da branim, tako da čekam svoju šansu, a na šefu i na stručnom štabu je da odluči kada će mi dati priliku. Kada si ti došao u Crvenu zvezdu, a kada si pre toga zapravo i zavolao naš klub? Pa Zvezdu volim ceo život, ja došao sam 2012. godine na leto, mislim da smo pioniri bili, tad sam došao i od tad sam tu, prošao sam celu omladinsku školu i evo već 6 godina sam u Zvezdi. Od tada si stekao mnogo drugara iz crveno-bele porodice, a kako se sada družiš sa svojim saigračima? Pa družim se odlično, imam dosta igrača sa kojim sam igrao u omladinskoj školi i koji više nisu u Zvezdi, ja smo ostali u kontaktu. I šta da kažem, ovdje su sve dobri ljudi, futbaleri, stvarno sa svima sam u odličnim odnosima. Sa kim ovdje u Turskoj provodiš najviše vremena? Pa najviše vremena provodim sa Račićem, Veljom Nikolićem i sa mlađim igračima. Provodimo vreme tako što igramo stoni, tenis i tako, odmara malo, hotel je sjajan i sve, tako da imamo dosta stvari za animaciju. Ko je najbolji u društvenim igrama i da li ima nekog ko se ljuti kada izgubi? Pa iskreno da kažem, najbolji je Uroš Šačić, ali meni je najdrže kad njega pobedim, baš zato što je najbolji i mogu da kažem da se on najviše nervira. Kao mlad golman, pretpostavljam da tvoji stari igrač imaju i neke posebne zadatke na treninzima za tebe. Kako se slažete i šta je ono što ti moraš da uradiš? Pa naravno, stari igrači su uvijek tu na terenu i oni sigurno znaju bolje od nas i daju nam savete što se tiče utakmice ili na treningu, šta da uradimo, lupam, što se tiče golmana, da li izbacim loptu iz prve ili da je primim, šta i kako. I meni to naravno znači. Najviše Nenad Milijaš priča i meni to stvarno znači. Ja nemam ništa protiv toga. Ja ću uvijek poslušati starije igrače. Jer su oni iskusni i najbolji od mene. Jens je od onih koji najviše voli da uđe u more i da se okupa, iako je možda malo hladno. Da, to volim stvarno, pogotovo sa doktorom Ivđom. Jednoga Ivđa tamo kupa se i Kahriman voli da uđe. Tako da i na Kipru kad smo bili, volim da uđe u more. Prije mi hladna voda, tako da to me opušta totalno. Onda te ostavljam da se malo opustiš i nadam se da ćemo te uskoro vidjeti na golu crveno-belih, a vas ćemo nastaviti da upoznajemo sa našim najmlađim zvezdama.